Trokira je baci da baci. Povećam lerga. Najnovija Tarzanka. Lele, sve sluši. Trgnite bre ponatan. Nije metem popućke. Šlače s noge. Ne mogu popuća rade. Ovo je pa koliko me sam, ali to volite. Lele, gled tu. Šiše, Kubo, šiše. Cijela ti. Aj. Tarzanka je. Ti spadne Tarzanka. Ne stane struja. Zavisi, brate. Če bude Tarzanki posle. Posle kad mu da ne mogle, da loži. Če dođem makar se dođem. Lepo ti me vojde na peć. Kako ste mi glumci? A, Tarzanka. Ne, Čuba. Samo je da Moderno. Čuba. Тук има коса за трохира. Neće kume, tu je ko krastovi droga, nema ništa. Brda Kosove, ko kućina. Duvaj, Bogane, duvaj. Miko, te treba ti 2 sata ako me šiša ovo ti taman dosta stoji slikanje. Da li mi ovo hoćeš? Koliko minuta je? 3,5. Ovo, to je malo. Znam. Da me koga tura tebe na slike. Možda sam se debelio. To od vežbanja. Teretana, si čula. Poviši si glavan. Teretana na zidu vaše strane. Dobro što reklama nije iz ove. Ume, zaglavila se kosa. Jaka kosa. A, to smo prvo rekli. To trnjavaš. Kući be. Ne važe što je kosa. Ono na glavu ništa ne ostane. Nema više kose. Lele, tato, da. Menjali ti kume ovoj. To je na dvojku izgleda, a? Mora friđin čeki. Nema ovo kosa. Lejte ga ćelku. Pre i kasnije. Uradi sam.
onaj brisati kis. Pjesak možeš imati oko izvadiš. Ne, on sve s mašine.